Većina ljudi 21. veka ne mogu zamisliti dan bez mobilnog telefona. Postajemo zavisnici tehnologije. U današnje vrijeme putem telefona mnoge stvari su nam dostupnije i zaista su korisne. Ali pitanje je da li znamo da ih koristimo na pravi način. Nomofobija je zavisnost od korištenja mobilnog telefona, a više o ovoj temi reći će nam pedagog u osnovnoj školi Jelena Živković. Kažite mi, koje su mane pretjeranog korištenja mobilnih telefona? Na to pitanje stvarno može se odgovori sa više aspekata. A ako pričam kao pedagog, prvo što mi se nameće jeste neka priča o asocijalnosti. Znači, povlačimo se u sopstveni svet, družimo se isključivo sa nekim ko je online, telefon nam je najbolji prijatelj, a ako pričamo s medicinske tačke gledišta, onda možemo da pričamo i o nekom zračenju, negativnim aspektima zračenja. Obzirom da radite u osnovnoj školi gdje je strogo zabranjeno korištenje mobilnog telefona u toku nastave, a da li se učenici pridržavaju toga? Telefoni su s jedne strane zabranjeni, zapravo ja bi to drugačije definisala, da je zloupotreba telefona zabranjena, slikanje drugara, nastavnika, ako se koristi telefon u funkciji prepisivanja. Međutim, nama bi telefon mogao da postane značajno nastavno sredstvo, obzirom da deca uglavnom imaju pametne telefone. Škola je pokrivena Wi-Fi mrežom, tako da bi mogli da ih iskoristimo danas kada pričamo o projektnom planiranju, kada pričamo o međupredmetnim kompetencijama, korišćenju informacijenih tehnologija. Telefon bi zaista mogao da se, ukoliko se naravno kontroliše njegova upotreba, da nam jako mnogo pomogne u nastavi. To kod nas ulazi na mala vrata, još uvek to nije slučaj, a deca naravno nosi telefon. Ono što smo mi preduzeli jeste da smo zaključali tu Wi-Fi mrežu, tako da kontrolisano može da se koristi. Naravno da kod nas važi pravilo da ne trebaju da se nose telefoni u školu, ali isto tako ih mi ne džepamo, ne pretresamo torbe, osim ukoliko telefon neoprezno zazvoni na času, tada se učeniku oduzme i roditelj mora da dođe po telefon. Svakodnevno možemo vidjeti veliki broj ljudi koji su u društvu i konstantno koriste telefon. Da li to znači da je on postao možda deo našeg tela? Pa može se i tako reći. Mislim da je to zaista da smo na pravom putu da kod svih pričamo o nekom obliku zavisnosti. U današnje vrijeme je zapravo, kako bih rekla, i moderno i podrazumeva se da stalno budete dostupni, da ste non stop dostupni kogod vas treba, što u nekom dugoročnom smislu nije dobro. Znači, treba nam predah, treba nam neko slobodno vrijeme da budemo sami sa sobom. A sad, zašto je to tako, poplava te savremene tehnologije? Ljudi se lako naviknu na nešto što im je dostupno, što je dobro, a gotovo neprimetno skliznemo onaj deo koji je opasan po naše zdravlje. Kada pomenemo reč telefon, svima nam je prva asocijacija društvene mreže. Kako objašnjavate ovom obzirom da ih koriste deca od 10 godina pa do baka i deka do 70? Vremena se menjaju. Ja nemam ništa protiv društvenih mreža. Mislim da je način na koji ljudi komuniciraju se prosto menja. Kao i način, recimo, s čim da uporedim putovanja. Prirodno vam je da sad, recimo, ne znam, na putu u Egipat idete avionom, nećete ići sad, ne znam, na magarcu i brodom nekim koji prevoze robovi. Znači, vremena se menjaju, tehnologija napreduje i to nije loše. Ono na čega mi skrećemo pažnju učenicima u školi je upravo zloupotreba čitave te priče. Znači, društvene mreže nije to loše, pogotovo recimo ako su u pitanju migracije, sa tim se srećemo, imali smo pred 10 godina ili već. Znači, ljudi mogu da pronađu drage osobe, mogu da kontaktiraju, mogu da vrlo brzo i lako ostvare kontakt sa rođakom, prijateljem koji je na drugom kraju sveta. Mislim, nije to loše. Međutim, ono što ne vidim smisao jeste to demonstriranje, svi smo srećni, veseli, nasmijeni, svi imamo divno, svi putujemo. Ja kažem, nekad je to bila stvar lične prirode, privatno, znači albuma, fotografki i tako dalje, a danas ako nisi na društvenim mrežama, kao da ti se ništa ni ne dešava. To jeste jedan fenomen kojem se bave stručnjaci i mislim da je tehnologija brže napredovala nego naša svest o tome gde smo zapravo i šta želimo da budemo. Tako da, ne znam šta bih rekla, i ta priča o društvenim mrežama ima i dobre i loše strane, na roditeljima je da usmeravaju ovu mlađu decu, a na nama odraslima jeste da se sami zapitamo o sopstvenoj praksi. Hvala vam na razgovoru. Jedno veoma zanimljivo istraživanje otkrilo je da čak 89% studenata ponekad doživljava fantomske vibracije, što znači da im se pričinjava zvonjenje ili vibracija telefona. Za Kopernikus televiziju i Šida, Jelena Malić.